polovan automobil kupi skoro svaka druga porodica u našoj zemlji, a za mnogi je to jedna od najvećih investicija posle stana. Naravno, mesecima pretražujemo oglase, raspitujemo se kod prijatelja, gledamo snimke na internetu i nadamo se da ćemo pronaći onaj pravi. A onda se često ispostavi da je automobil imao više vlasnika nego što smo mislili, vraćen u kilometražu ili kvar koji se pojavi tek kada ga dovezemo kući. O najčešćim dilemama razgovaramo sa Željkom Regodom, glavnim urednikom portala Autoinfo RS. Dobar dan, Željko. Dobar dan. Bravo, dobro nam došao. Eto mene, eto vas. Hvala što ste me pozvali. Naravno, koga drugu kada pričamo o automobilima, ne možemo bez njih, hteli mi to ili ne. I zaista tema polovnih automobila je izuzetno aktuelna i to je tema koja nema sezonu. I često je, kao što rekao, negde malo čas kada kupujemo automobil, možemo napraviti paralelu sa brakom, je li tako, i upoznavanjem bračnog partnera, kao na lutriji. Da li je zaista tako ili se ipak uz dobru proveru taj rizik može svesti na nekakav minimum? Pa može, naravno, ako znate šta hoćete i ako znate koga da povedete sa sobom, gde da proverite, onda to sve ne mora da bude toliko strašno kao što na prvi pogled izgleda, jer navikli smo zaista godinama unazad, glavna bojazan kupaca polovnih automobila je da li će to biti prava kilometraža, da li je vraćena kilometraža, da li je auto negde udaren ili nije bio pa je sad sređen i tako dalje. Može to skoro sve da se proveri. Nešto može, nešto ne može, ali svakako uz dobrog majstora i dobru pripremu možete biti u velikom procentu sigurni da ste kupili dobar auto. Možda ne baš to koliko je prešao, ali da bude dobar, to možete da... To je jedno ogromno tržište. Slično je naravno i sa kupovinom novog automobila, ali tu ipak imate nekakve garancije i kudi kamo je u tom smislu lakše. Ali od čega da krenemo kada biramo taj polovni automobil? Naročito mi žene kojima je ruku na srce u većini slučajeva važno da taj automobil bude onako po našem vizualnom ukusu. Da bude crveni. Pa da vam kažem, najbolje je da, naravno, prvo odredite kakav automobil želite u skladu sa svojim potrebama. Ovdje sad govorimo o polovnim automobilima, tako da imam vrlo važan savjet u vezi sa time, što ste rekli, sa budžetom. Ako gledate da kupite neki automobil, a imate, recimo, na raspolaganju 10.000 evra, da potrošite za polovan automobil. Možda sam preterao, možda je to za mnogi previše, ali ako hoćete dobar auto polovan danas, bez tog novca teško možete da ga kupite. Ali evo, recimo da je 10.000 evra vaš budžet, onda birate auto koji košta 8,5 najviše. A ostalo ulažete? A ostalo sačuvate za ono što eventualno sledi. Ako ne znate nikakvu servisnu istoriju i ne možete da je proverite, onda morate da uradite veliki servis, da budete sigurni da izmenjate one delove na automobilu koji su koji najčešće mogu da izazovu ozbiljne kvarove za koje ne znate kad su promenjeni i tako dalje. Znači, morate da sačuvate određenu količinu novca. Znači, nikad se ne kupuje automobil, a prosječan Srbin, ono ako ima 10.000, on ćete kupi auto koji košta 11. Znači, još da pozajmi. To je problem i onda se ispostavi da posle, kako, šta sad treba održavati, taj auto treba uložiti u njega. Eto, to je što se tiče budžeta, znači, tako bi trebalo da se ponašamo. A gde najčešće grešimo, odnosno postoje neke stvari na koje apsolutno obratimo pažnju, ali šta je ono što zaboravimo? A što može skupo da nas košta? Pa recimo, mnogi kupci polovnih automobila, prvo da razjasnimo jednu stvar, nije isto da li kupujete automobil od fizičkog lica ili od pravnog. Dobro. Velika je razlika. Šta je bolje? Bolje je da kupite automobil od fizičkog lica ukoliko je taj automobil kupljen ovde i održavan ovde. To je najbolja moguća varijanta. Onda je taj vlasnik, vi imate kompletnu servisnu istoriju, možete vidjeti i kilometražu, da li je to. Znači, to je nešto što je najsigurnija varijanta. S druge strane, kad kupujete od fizičkog lica, manje ste zaštićeni nego kad kupujete od pravnog lica. Pravno lice, kada kupujete automobil od pravnog lica, vi možete zahtevati da vam da neku vrstu garancije.
fizičko lice to nije dužno da uradi, niti takav odnos postoji u trgovini između fizičkih lica, ali pravno lice po našem zakonu, taka roba u roku od 6 meseci ukoliko ne odgovara, ne ispunjava svojstva koje bi trebalo da ispunjava, može da se vrati ili može da se popravi i tako dalje. Znači imate neka prava. Ako prodavac u ugovoru navede, što sada prodavci polovnih automobila, ovi veliki placevi najčešće rade, kažu da daju garanciju na menjač, na motor, a ne na neke potrošne delove i tako dalje. Ali na ove glavne delove oni daju garanciju i najskuplje i onda vi ipak imate neku osnovu, sa tim ugovorom vi uz dobrog advokata možete da ostvarite svoja prava bez obzira na to što svašta pričaju i tako dalje. Dakle, to onda znači da je vaša preporuka da ipak biramo na tim placevima koji nam nude nekakvu garanciju? Pa kažem, ako ne možete da pronađete ono što smo prvo rekli, nekog prodavca koji je ovde kupio auto, održavao ga po vašem ukusu i sve, pa makar platili malo više, ako ne možete to da pronađete, da budete sigurni, onda birate na placu, naravno, povedete nekoga da proveri taj auto ili ga odvezete na proveru. Ako prodavac ne dozvoljava da se proveri auto, to znači da treba da birate drugi neki auto, jer ima mnogo automobila, nema potrebe da kupujete od toga koji vam ne dozvoljava da proverite. Slažem se sa vama. Željko, večita dilema, da li je pametnije kupiti neki stariji automobil za manje novca ili ipak izdvojiti nešto više za mlađi model? Rekoh vam malo pre kad pomenuh prosečnog Srbina. Problem je što mnogi se zalete i kupuju automobil, pa još pozajmi da bi kupio, a onda kasnije kad se ispostavi da postoji neki kvar, neki problem, da treba se popraviti, onda on nema novca i onda to je zaista, možda je pametnije uzeti stariji auto koji je jeftiniji, ako je sigurniji, ako može da se proveri i da sebi ostavite mogućnost da kasnije nešto popravite, da imate novca za to, nego da dođete u situaciju da posle ponovo pozajmljujete, a niste vratili ni ono što ste pozajmili, jel? Tako je. A koliko je danas česta i uopšte moguća manipulacija kilometražom? Može li kupac sam da proveri da li je kilometraža vraćana? Ako to danas još postoji i može. Da vam kažem, postoje neki portali koji se kod nas reklamiraju. Jedan od njih je vrlo često u reklamama, koji navodno može da vam proveri servisnu istoriju i kilometražu automobila. Oni to rade na način da uzmu podatke iz drugih zemalja kada je taj automobil poslednji put bio na servisu. I onda se vidi na kojoj kilometraži je bio i šta je tu bilo, šta je rađeno i tako dalje. I to na neki način može da bude neki signal. Ne može biti potpuno pouzdano. Evo, ja sam se uverio da ne može biti potpuno pouzdano što se tiče tih oštećenja na automobilu. To ljudima takođe mnogo važno. Nekima je to čak i važnije nego kilometraža. Oštećenje na automobilu, tu bi trebalo kao navodno da bude sav spisak svih oštećenja koja su bila. Vi platite za tu uslugu i dobijete te informacije. Evo, ja znam da, recimo, moj prijatelj je kupio potpuno novu Kiju. Imao je neki problem na parkingu jer su psi jurili mačku pa su mu razvalili bukvalno prednji deo, izgrizli ono plastika i šta ja znam. Imao je veliku štetu i to su mu popravili u servisu, naravno, jer imao garanciju i tako dalje. Završio sve i kad je stavio auto na oglas kasnije jer je kupio novi automobil da prodaje, pojavio se kupac koji je hteo da ga kupi, onda je došao i kaže, aha, ja sam uzeo izveštaj iz jedne od tih firmi. Ovde piše da je auto udaran sa zadnje desne strane, što se nikad nije desilo. Zamislite to. Nikada, jer auto je kod njega, apsolutno nikad tu nije udaren, to nije sigurno. On mene pita šta da radim, da li da ih tužim, meni su oni sad, evo, recimo kupac ovaj nije kupio auto, kako ja nekom da dokažem kad su oni to tako prikazali. Tako da ne treba uzimati to potpuno zdravo za gotovo, te informacije, a što se tiče provere kilometraže, to je, ja sam razgovarao sa ljudima koji se bave time, koji se bave elektronikom i koji tu kilometražu mogu da vrate, da nameste i tako dalje, koji pokušavaju to da otkriju. Oni su mi rekli sledeće. Ako onaj ko to radi je dovoljno vešt i ako izmeni podatke o kilometraži na svim mestima gde se oni čuvaju, oni se ne čuvaju samo na jednom mestu na kilometar sat, ono što mi vidimo. Oni se čuvaju na više mesta kod različitih proizvođača. Ako taj ko to radi, to pažljivo uradi i zameni na svim mestima, ni mi nikada ne možemo da otkrijemo da je kilometraža vraćena. Znači, jedini način je ovaj da vi saznate da je na nekom servisu on bio toliko kilometara, pa je sad ovoliko. Da pomalo glumite detektiva, dakle. Da, znači, inače ne postoji način. Ono što bih ja savjetovao svim kupcima, koji to već možda ne znaju, da kupe automobil koji je poreklom iz Belgije.
Belgijanci su još 2006. čini mi se uveli u svoj sistem takozvani Car Pass. Car Pass je neka vrsta registra, nacionalnog registra u koji se čuvaju podaci o svim automobilima o pređenoj kilometraži. I sad, vi u Belgiji imate automobil, odete kod majstora za nešto, da vam nešto uradi, on uradi to zbog čega ste došli i upiše kilometražu na kojoj je to urađeno. I taj podatak je dostupan svim servisima i svi vide koja je to kilometraža. Ne možete sad vi da vratite pa da se posle pojavite kod nekoga. Razumete? I kad prodajete automobil, kupac traži da mu date ispis iz tog Car Passa. Znači da se proveri i tu 99,9% je znači prava kilometraža ako kupujete auto iz Belgije ili iz Holandije, ili Holandija nekoliko godina kasnije prihvatila taj njihov sistem, videli su kako to dobro radi. Odakle da izbegavamo? Pa šta da vam kažem, ako kažem iz Italije, neko će kaže zašto ste baš Italiju ili Francusku, ali treba kupovati automobile, ajde da kažemo šta treba. Treba kupovati automobile koji se prodaju na licitacijama. Velike leasing kuće, prodavci automobila koji prodaju automobile na licitacijama obično angažuju one nezavisne ekspertske kuće koje će proveriti automobil kompletno pre toga i tu postoji izveštaj. Ti izveštaji su u velikoj meri tačni i vi ako kupite takav auto, to je otprilike ta kilometraža, nema tu neke bojazni. E sad, Belgija od ove godine, na početku godine još njihov predstavnik presedava Unijom, pa su oni već pokrenuli to pitanje kilometraže, zbog čega ne bi i ostale zemlje članice prihvatile taj njihov sistem koji je zaista fantastičan, koji je odličan. Da, pa verovatno će doći do toga. I verovatno da će doći, ali evo, oni se još nisu dogovorili, pa onda šta mi da očekujemo? Pa dobro, za sve je potrebno vremena, to već znamo. A Željko, kakva je u ovom trenutku situacija na tržištu polovnjaka u Srbiji? Da li su cene u padu, u porastu, šta se dešava i naravno iskoristit ću priliku i da pitam za električne automobile, hibride koji su opet da kažemo relativno nova stvar kod nas, imali i njih među polovnjacima koji se prodaju? Hibrida ima i za njima je sve veće interesovanje. Sad ne mogu tačno da vam kažem podatke, ali recimo za električne automobile znam da se njihova prodaja od ukupnog broja prodatih polovnjaka čini manje od 1%. Da, to ste znači, taj broj se povećava. Recimo, ako je bilo 300, sad je 600 i šta ja znam. On se povećava. Ali jako sporo, jel? Ali je jako sporo. To ide i on je 1% još uvek, jer ljudi nisu sigurni. Osim toga, vi kad kupite polovan električni automobil, vi imate neku ideju da će to dobro da bude, jer sad ako vozite po ovim sadašnjim cenama struje koje kod nas važe, dok se ne povećaju, ove sadašnje cene kakve su, vama ispada da vi 1 kilometar vas košta manje od 4 dinara po kilometru. To znači jeftinije nego bilo koja druga varijanta. Međutim, ako se desi neki kvarovi su ozbiljni, cene su po 2-3 hiljade evra i tako dalje, šta je s baterijom, da li može se zameni samo modul ili mora cela, i onda ljudi su malo nepoverljivi što se toga tiče. A što se tiče inače, ovo što ste me pitali, cena polovnjaka u Srbiji, možemo reći da su one otprilike nekih 2 ili 3, između 2 i 3% povećane u odnosu na isti ovaj period prošle godine. Znači nije neko brzo i drastično povećanje, ali svakako ne pojeftinjuju. Željko, da li vi birate novi automobil ili polovni? I vozite, ako nije previše intimno pitanje. Nije, ali ja imam tu problem, imam sukob u kući sa suprugom. Ja smatram da svako u životu sebi jednom treba da priušti nov automobil. Slažem se. Kad bude u mogućnosti, naravno. Moja supruga smatra da je to bacanje para. Stvarno? Zato što posle 2-3 godine on izgubi strašno na vrednosti. Vidi, dao si toliko, on sad vredi toliko. Ja, ako kupim automobil, ja ću da ga vozim. Dobro, to je malo stvar karaktera, kako gledamo stvari, da. Ako kupim nov automobil, ja znači mogu da ga vozim 7-8 godina, da ni o čemu ne razmišljam, jel? Tako da, postoje tu i za i protiv. Dobro, dali smo, čini mi se, dobre savete svima onima koji sad razmišljaju da posle godišnjih odmora investiraju, jel tako, u automobil, nov svakako, čak i ako je polovan za njega ili nju nov, tako da sigurno sam da kod vas na portalu postoje još neki saveti. Svakako, tako da vidimo se mi uskoro sa nekom novom temom sigurno, Željko. Hvala lepo.